Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Današnji video želim pozdraviti neke osobe, a te osobe su... A možda mi već pozdravila, ali sve jedno, želim da ih opet pozdravim. To su Maki, Sune, Jander, Paris 2. Da, moji omiljeni pretplatnici. Da bukvalno svaki moj video mogu komentirati, njima nije mrsko. Kao što je nekima. I da, čekam 110, možda budem radila neki giveaway ili nešto, možda budem live-ovala ili nešto. Ili ćemo se mijenjati ili nešto tako, tako da, eto, vidimo se u sljedećem videu. Pak!